Radi. Nije se koristilo 100 godina. Tako malo, a tako dovoljno za sreću. Definitivno ćeš, Beko, da mi pretvoriš prasa. Obrok prije ovoga ja sam proguta, izgledat ću i ovo. Punjeno. Bokserice. Te suše.
Dobar je. Ođe, toliko kliza vas, ali kad stisnem zadnju, to ima prosto kliza. Da pojedemo i... Amo. Ja, to je polako za malo svjasno mi. Pada s glučamo, ili? A? Čuješ, bek? Smo li ađen, ili? Samo zbog pasa, jeli? A vidi kako su pitomi. Cicko? Nemoj. Nema ga vriđa. Čeki! Iđi dalje. A ne samo gledam kako ćemo dovati. I tamo za ono izbog. A ne, onaj nije glasan. Pozivim brusku. Moram plašiti za njega. Par trenutak je čovjek s nama uživa. Zar ne? Ili još to dodaj? Bebicu. Trnula ruka, vjeraš? Da. Trnula mi je sva ruka. Evo ga tamo Tamara. Hm? Tamara ga je na nam.
Čak mi se tamo djeluje kao i da pada. Pa i meni je to stavno. Ovo mu fin. Već je počela kiša. Reci nešto. Uli me stavno. A reći ti nešto ovoga. Ti nemaš ništa ispod? Ništa. Plod prirode. Da. To je to od današnjeg dana. Ali iskreno ljepša mi ima, pa ne znam zašto. Prenizak mi je. Dobar su mu šedište. A to mi sviđa, robu sam. Ajde, korčum. Kad dođe ovdje do... Ne, kad dođe do 99, ugasi ga. E, na ključ, kad dođe do 99. Sve, pazim, zvara. Mala kaciga. Open. Helmet. Kada nismo našli šaraf, ne bismo imali ovoga. Ja bih bio nervozan. A stvarno ima liniju, brutalno. Neko, prepade ga! Ajde polako, svojim putem. Ajde, spušti se. Moje mjesto za danas.
Evo ovaj dan će cijeli da se izodmara. Niđe ne ide. Samo se kupam u zrtu i ležim. Wow, kakav pogled. Malo ću mi bez toga. Kakav raj. Vamo ima još možda i ljepših plaža. Ups! Ja. Prođem. Jedna zmija ušla. Dobruglav. E, za nisu? Pa mi nije jasno životom. Je li ona Dobruglav? A što si ljubomolan toliko? Izvini, ne treba da budem ljubomolna. A neka je rekla, udala bi se za tebe i... Ha, jebi ga, ona bi, ali ne može joj biti, vidiš. Ti si već zauzela to mjesto i... A? Ne treba, budeš ljubomolna. Pa ne. Ostala vam koja bi mene pogledala života. Da ja tebi kažem da mi neki šalje, neki bi me oženio. A ja to znam. A ja kažem, ja sam udata, a on kaže kao znam. Pa dobro, zna, udata si, jel? Njega to ne interesuje što si ti udata, njemu treba druge stvari. Nisu to toki debili muškarci, kako su žene debili. A co? Muškarci imaju obzir, žene nemaju. Oni su, one nisu debili, oni su, meni se, njih treba u kotru sve smjesti, pa onda ih vrati. Say cheese. Nemoj da mi snimaš ovo, nemoj da izbačaš ništa slučajno. Pa, mogu s tobom normalno da podvorim? Neću. Thank you.
Dođi, ceki. Dođi. Dođi. Kako si je gladnija.